Kafe vam predstavlja. A drug Rada Radosavljević, visoki oficir OZNA, da kažemo odmah iza Krcuna, dolazio kod nas da ga baba nauči da igra na barbut, jer je on stalno gubio na barbut kad je igrao sa Učom i Pinkijem. I on kaže babi moj, da ga kaže baba moja, Rado može, može Radice, ali kad bude kolektivizacija u kući Čvrkova, ovako ništa. Tako da smo mi, da kažem, ovako prošli. Znaš, da, jer je baba njega... Da, nesreća, nikad ona sama, da kažem, ne ide, uvijek je prati... Ko one, da kažem, kučkicu kad se uštenula sedmero malih, eto za njom idu. Tačno ti to na krajišnjika čovjeka uvijek ti dopadne, razumiješ? I povrst svega zove Boro iz Beograda, umro stric Špiro. A uf, stric Špiro iz Beograda? Ma nije, brate mili, Špiro Milanov. U Beogradu što je bio general, bio bog i batina u armiji. On mi pomagao da upišem akademiju, čovječe dragi. Ja sam mu bio, da kažem, skoro ko sin, eto tako. Čekajte, vi niste upisali akademiju? Pa nisam, pa nije ni on mogao, razumijaš, jer je išlo sve po nacionalnom ključu. Pa šta da, pa onda je mogao, on mi tu... Pa ja, šta da ti kažem, kad jedan Spase Prpčevski upisao, a Dragan Torbica nije, koji je bio tad spreman ko zapeta puška, razumijaš. A šta si dobar bio stric Špiro, ja ti kažem, ja sam bio, ko da kažem, drugi sin, mene volio ko sina. Jec, sad je život, sad na čitanje testamenta. Mili Bože. Znači, u tom grmu leži zec. Nemojte. Dragan Torbica ide na čitanje testamenta gore pomenutog Špire Torbice generala u nadi da će mu general pokojni Špiro naći razrešenje stambenog problema u Beogradu. Mrš! Kako ti nije sramota govno jedno bačvansko? Ovo ja u žalosti, a ti našao da vređaš, jel? Samo o tome misliš. A ti kad je babin brat, baba Deja, kad je preminuo, ajde, bio si u dva dana, jer je sve ostavio brat tvojom stevci, a ti izdobio do vanke s tim. Nemoj, mislim, čovjek je u žalosti, a vi oko imovine. A šta ti? Ti si došao meni da soliš pamet. Šta, ti nikad nisi razmišljao šta će bratu, šta će tebi kad slučajno da kažem tata? Nisam nikad, mislim, možda nisam... Pa neslušaj ga, Boško, pa neslušaj ga. Daj, nemoj ti vi više, neslušaj ga. E, moj djed Špiro, kako je to bio vrijedan čovjek. On imao generalsku penziju, čovječ, njemu ništa nije trebalo. Ali još on, u tim njegovim sačnim rukama snage. I veli mu ja, kad se penzionista, pa što ne bi još radio? Što ja bio? Kaže, veli, šta? Kaže, pa ja mu nabacim onako kroz ga više... Pa za ovaj farmu Pilića napravi, to ti sad isplati, u to se može ulagati, razumiješ? I eto ti, kupio najnoviju opremu, opremio, i ko će sad to da vodi? Eto, šta ti je život? Danas jesi, sutra nisi. Sad će to neko dobiti, prodati, eto. Stric Špiro. Svašta, sa životom stvarno piše drame. I šta kažeš, farmu Pilića? Moj, jo, farmu Pilića. Oprema, da kažem, sva, jel, komplet? Ma, skoro sva oprema, da ti ne kažem, ma, baš dosta. Nova oprema. A ti si mu bio ko sin drugi, da kažem? Ja sam ga volio ko čaču, on mene ko sina. Primi saučešće, Dragane. Hvala. I moje, mislim. Hvala. I kad treba da kreneš, da kažem, na taj tužni skup čitanja testamenta? Ma, evo, samo što nisam krenuo, čovječe, nego mi ovdje se tačno, mi je teško ovo palo, sve skupilo mi se, ko neka boća velika i jedna balota mala i tako me stišću, čovječe, ja bi ti najrađe 3-4 dana uzao slobodno. Ma, Bože, nemoj mi to ni... Ej! Pa uzmi slobodne dane, 4-5 dana, pa znam ja šta je to. Pa bolje, jel da je bolje Boškić da uzme slobodne dane, negde dolazi rastrešen na posao pod stresom od toga. Pa Dragane, pa to nije problem nikad bio. Kad je to bio problem? Pa šta ti mene nećeš otvoreno da pitaš? Sve nas je snašlo, Đoko moj. Pa shvatam. Sve nas je snašlo, pa... Rođak Markan mi došao, čovječe, sa njegovim, oni od poplava utekli. Pa nema ti, krajišnik nema mira. Nikad neće, čovječe, da kažem sam. I šta će, a ja živim u garsonjeri, razumiješ? Da, pa nezgodno kad dođe neko. Pa sam ja mislio možda da premostim ovi 5-6 dana dok je taj testament, pa da ih ti primiš, razumiješ? Rođak Markan moj, znaš... Pa onaj s brkovima što za grmečku koridu bikove što kažem da ih šprajca pa kada oni kre to... Ma nije, brate, mili, rođak Markan Mićin, brate, što je kamionđa rab što vozi.
Aha. Pa bio si kod nas zavečer, što u 6 ujutru spali svoj kamion. Pa znaš ga. Jel došao kamionom? Ma nije, brate, mili, ma kakvi, nije došao kamionom, kakvim kamionom. I šta kažeš? Ti si mu kao drugi sin. Čovječe, ja sam trebao kod njega ići u srednju školu u Beograd. Ja ga je Đen Đuro pitao sve. I ovaj bi bio pristao da nije bilo one strine Josipe. Ona nas nije volila, razumiješ? I on pognuo glavu, Đen ga pita, čovječ, on general armije, prvi čovjek Gine tad bio. A strina Josipa u Splitu po rivi. Štikla i nabada, razumiješ ti, mene nabada. Ide, oni je samo gledaju admirali, Branko Mamula, razumiješ? Može, može, 3-4 dana nek dođe, što kaže, Markan bez kamiona. Što kaže, ima ona od Čerpića. Baš da ti kažem, hvala. Hvala ti, Đoko, ko bratu rođenom, da kažem. Ništa. Sad te ja i da kažem. Dobro, nemoj, drago. Nemoj zbog, znaš što. Ja odo na cvjetanje. Hvala ti, ko bratu rođenom, baš si me spasio, da kažem. U ovom, kad mi je, neću to zaboraviti. Kako možete čekati? Šta? Sami recite. Šta? Kako, kako možete? Ajde, molim vas. Šta kako mogu? Ajde, molim vas. Čovjek umro, rođak. Vi samo na tu opremu mislite. Samo sam vidio kako ste kliknuli. Šta, ti meni držiš moralne pridike sad? Ajde, pa... Ja sam na to spao. Ti meni držiš moralne pridike. Šta će Draganu oprema za Piliće? Šta će Draganu... Pa mu šta možda će čovjek... Mrdite, ne znaš! Ne zna ni on. Čovjek u kreditima da guše. Jel mu treba još to da mu se natovari na leđa? Po dva rođaci. Koliko on ima rođaka, sve će mu Pilat pojesti. Samo kad dolaze, kad krenu, daj džabe, misliš da ja ne znam kako oni rade. Vaćane te rođaci ne stignu. Po tri. To je specifična oprema. To ne može da se proda u oglasu i na Lafsi Topsi. U Pilićarskom svetu sve se zna. Ko je kad preminuo, ko je ostavio koju opremu? Jel treba Bela Mihalji da mu dođe na vrata da kaže dobar dan, ja sam došao da kupim? Jel treba da mu uzme? Ja, u stvari, Draganu činim uslugu, dečko. Dobro, nisam tako mislio. Nisi mislio, zato što ali, si debilan. Nije, ali možda jeste, bi čo... zato ćeš mi sad pomoći. Molim? Primit ćeš tog Markana na 3-4 dana. Šta ti je to i ovako sam živiš ko samac neki? Ne dolazi u obrs. Ali dolazi. Ali ne dolazi u obrs. Ali ne dolazi u obrs. Ali ćeš ga primit. Ha! Šta je bilo da kažem? Ništa. Eto šta je bilo, ništa. Veliko ništa. Pa to čitanje testamenta, to prošlo, završilo se. Završeno, gotovo je, Bočkić. Završilo se. Sad smo, da kažem, kolege Pilićari. E, ovo smo, kolege. Ovo smo, kolege. Dragane, joj. Dragane, jadni i Dragane. Dragane, saberi se i reci šta je bilo. Markane, prokleti Markane. Sad ću ti reći šta je bilo. Rođak Marko Kamionđija. Sve je on dobio. Sve je dobio on, čoveče dragi. Nije on došao zbog poplave, jok. On 2 mjeseca obilazi rodbinu po Srbiji, razumije, spava kod njih, a obilazi strica Špiru na samrti. Eto šta je bilo. Veli on meni, kaže, Bog 5 dana kod tebe zbog poplave. To mi je rekao, čovječe dragi, sve njemu ostalo. Dobro, a šta ste vi dobili? Mislim... Šta sam dobio? Ništa nisam dobio. Ta motka tu, mislim... Ma nije motka, to je moje. Ostavio mi Strič Špiro testamentom moju držalju od kose. A slomio mi je još bila varcarka sječivo, da vidiš kako je sjekla. Mogla trsku da sječe, a ne travu. Eto šta mi je ostavio. Tačno mi je ovo, mislio sam da mi je teško palo, ali ovo mi je sad još teže palo, da kažem. Da. Nego, Đoko, ja sam mislio ova 3-4 dana kad mi je baš ovako teško palo. Marš! Ajde, molim te, da ležiš kući, za ništa. Daj mi broj od tog Markana, treba mi nešto da ga nazovem. Državni posao vam je omogućio On Cafe.